Evo, 3.15 je, to jest moramo da započnemo klip, ćao svima. 3.15 je, ne mogu nešto spavao i rekao ajde da napravimo klip. Zašto ne mogu spavao, znači trenutno sam, imam nekih privatnih problema, znači ono, mogu kažem opušteno da sam na ono, ivici depresije, ono koliko me, baš me jako pogodilo. Neću konkretno pričati, znači, o svojim problemima, zato što, ne znam, ne volim jednostavno da skupljam preglede na tu neku patetiku, ono, da sam želeo to od početka bi, gurao priču o svojoj desnoj ruci itd. Ali, evo, želim da snimimo klip, eto, o depresiji, zato što znam da sigurno ima vas među ljudima koji me gledate da prolazite, vjerojatno, kroz nešto slično. Tako da, eto, znači, ovaj klip će biti da, eto, da pokušam i ja, a i svi zajedno, znači, vi koji gledate, da pomognemo, eto, ljudima koji prolaze kroz to. Znači, šta je uopšte depresija? Da, znači, prvo odmah kažem, znači, ja nisam nikako stručno lice, tako da, ali sve ovo je čisto neko moje mišljenje i moje neko doživljavanje depresije, tako da, ono, da znate da, ko zna, možda ću da odvalim neku totalnu glupost, ali eto, šta da radimo, znači, ono, nije, ne bi bilo prvi put da neko odvali neku glupost na YouTube-u. Šta je depresija uopšte, eto, znači, depresija je jako teška za objasniti nekome ko to nije doživeo. Recimo, ja sam prošao kroz dve depresije u svom životu, i evo ova je treća na ivici, ali valjda zašto sam prošao ove dve, valjda sam postao toliko iskusan u tome da izbegavam da, eto, nikako da upadnem, nego sam na ivici, ali ono, ipak sam, eto, i dalje smoren. Tako da, šta je depresija po treći put? Kažem, teško je objasniti nekome ko to nije proživeo. Ne znam, neko će kazati, to je ono kad si tužan. Mislim, u suštini da, ali depresija je mnogo više od toga. Znači, u suštini ja bih rekao da je depresija, ne znam, gubljenje volje za bilo čime. Znači, ono, jednostavno, imate, zbog toliko ste tužni zbog nečega da vas je to toliko bacilo u bedak da, ono, bukvalno ste izgubili volju za životom. Naravno, kažem volju za životom, ne mislim sad da želite se ubijete, ali zapravo nekome jeste toliko strašno. Meni, hvala Bogu, nije baš toliko strašno. Ali eto, kako pomoći nekome koji je u depresiji? Znači, u suštini, mislim da najgore što može se uraditi, barem iz mog iskustva, najgore što možete da uradite je da nekome ko vam kaže otvoreno, ej, u depresiji sam, ili da primetite da je neko u depresiji, mislim da najgore što možete da uradite da mu kažete nešto u fazonu, ma ajde, razveseli se, ajde, nemoj da si smoren. Znači, ono, da je toliko lako izaći iz depresije, depresija ne bi bilo uopšte tako ozbiljna stvar, jeli? Tako da, izbjegavajte to. Znači, ako želite nekome da pomognete koji je u depresiji, saslušajte ga, ne znam, pitajte ga otvoreno šta je problem, pokušajte nekako da ga motivišete, da se istrgne iz toga. Znači, sad, ono, to je mnogo lakše reći nego uraditi, zato što svaki čovjek je specifičan. Ali eto, znači, ono, ako će vam već neko reći da je u depresiji, to znači da ste vjerojatno dobri drugari, ili šta god, i to zbog toga znači da se vjerojatno jako dobro poznajete, tako da eto, iskoristite to što se dobro poznajete, da prepoznate šta je to zbog čega vam toliko smoren i pokušajte da utičete na njega, da ga motivišete, da se izvuče iz toga. Ali mnogo bitnije od toga je kako da vi sami sebe izbavite iz toga. Zato što mislim da ne može niko da vas izbavi iz depresije, jedino možete sami sebe. Znači, naravno, mogu drugi da pomognu, ali u suštini sve se na kraju svodi na to da morate sami sebi da pomognete. A to je opet mnogo teže uraditi nego reći. Opet kažem, mnogo, mnogo različitih ljudi, tako da nije svakome isto, ali evo, konkretno moj primjer je, recimo, da idem u šetnje. Znači, bukvalno nateram sebe da izađem, da se šetam i onda generalno razmišljam, znači, ono, o tom svom problemu, o celoj situaciji i pokušam nekako sam sebe da izbavim iz toga. Također, mnogo je bitno da pričate sa ljudima. Recimo, meni
mnogo znači podrška mog društva, recimo ono da se da izlazimo se zezom, pošto generalno moji drugari su ludaci svi, ovaj, generalno stalno, znači mi kad smo zajedno to je uvek ono non stop smejanje itd. I onda samim tim, jeli, ovaj, to puno pomogne da se izbavite iz depresije. Tako da ono, eto, da kažemo, neka pozitivnost je možda najbitniji element svega toga, ali opet kažem, svako je drugačije, to ja kažem, moje neko iskustvo. Ali evo, evo da pomognemo, znači svi vi koji gledate, evo da pomognemo ovi, svima koji možda prolaze kroz tako nešto, u ostalom eto i meni. Znači, napišite u komentarima nešto pozitivno. Ne mora to uopšte bude vezano za mene, znači, bilo šta, samo da je pozitivno, znači, ja to ostavite nešto pozitivno u komentaru. Napišite nešto lepo o bilo čemu, o drugu, drugarici, devojci, o nečemu. Znači, ja to, hajde da pokažemo da ima pozitivnosti ovaj, na YouTube-u, da nisu sve samo drame. Ovaj, tako da, eto, kažem, ja, eto, kad imam nekih tih prirodnih problema, ovaj, zbog toga sam toliko smoren, ono, i evo, mislim, eto, šta je u suštini jedna i kako na mene utiče depresija, znači, ono, evo, ležim, znači, legao sam, 2 sata sam u krevetu i ne mogu zaspijem, ono, non stop mi misli na tome. Ovaj, tako da, eto, ovaj, kao što sam rekao, napišite nešto pozitivno u komentarima, eto, da ovaj, da malo, eto, pozitivnu energiju širimo. I ništa, eto, imao sam neku potrebu da snimim ovaj klip, zato što sam mislio da će mi biti lakše. Da li mi je lakše, vidjet ćemo. Zapravo, bit će mi sigurno lakše, eto, kad malo budem čitao vaše komentare, ovaj, pošto ste generalno u zadnje vreme baš puno ostavljali pozitivnih komentara, kao da ste znali da mi to treba. Ovaj, tako da, eto, znači, eto, ne znam više šta da kažem. Toliko bih sad pričao, no, meni generalno ovaj, pomaže da pričam s nekim kada sam u ovaj, takoj nekoj situaciji i zato bih sad toliko blebetao u kameru ono, do narednih 2 sata, ali nećemo. Tako da, evo, prekinut ćemo klip sada, znači, napišite nešto pozitivno u komentarima i to je to.